Ja sam Neco i danas, kao što vidite, ponovo imamo kamermana i sa nama je gospodin Balončić, koji ovo može da radi. I zato je tema ovog klipa, pošto moj majko to nervira. Ali predobro je smirila živce. Ono, preglasno je, ali baš je dobro, baš je dobro. I kao što vidite, ja sam baš pro u ovome. Ja sam baš pro u ovome, kao što vidite. Sad kad se otkine ova elastika, pošto je od Kineza, da ste gledali se čuje ono! Ovo mi... Uvamo, puca mi živicu. Nije ni malo da smije čuje, nema to ovo da radi. Može da žele ovo i da ne. Znači, spremam se da idem u školu, ono. Sad je 12 i nešto. Bukvalno idem za 20 minuta, ali nema veze, zato što... Mogao sam da snimim video i prije toga kad sam bio... Ja sam se digao u 9, a spavao sam u 11. Tako da... Ne znam, to je taj balon. Možemo i da ga pucamo sad. Da ga pucamo, pošto ga majka mrzim, ono.